Poštovani gledaoci, dobroveče i dobrodošli u još jedno izdanje emisije Bez kravate i u Eko televizije. Moje ime je Boris Šuman. U prethodnih nekoliko dana imali ste priliku na U Eko televiziji da gledate intervju sa direktorom Direkcije za izgradnju grada na temu asfaltiranja koje je planirano za 2012. godinu. Pominjene su cifre u dužini, pominjen je ukupan broj ulica, pominjene su i mesne zajednice, ali nisu konkretno pominjana imena ulica koje će biti asfaltirane. Upravo iz razloga da bi vidjeli kakva je zapravo potražnja za ulicama u Subotici i koliko su Subotičani zapravo zainteresovani da li će njihova ulica dobiti asfalt. Mnogo poziva, mnogo mailova, mnogo drugačijih vidova kontaktiranja je bilo da bi se saznalo koje će to ulice biti asfaltirane, a kada se konačno saznalo, onda je postavljeno jedno vrlo prosto pitanje. Zašto ta, a ne ova? E sad, kako se u ovom gradu odlučuje koja će ulica biti asfaltirana, a koja ne? Da li to neko stavi ruku na stomak ili bode kartu Subotice ili postoji neka procedura koja treba da se ispoštuje? To će nam večeras bez kravate reći direktor Direkcije za izgradnju grada, gospodin Josip Kovač-Striko. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče. Dakle, kako se određuje koja će ulica biti asfaltirana, a koja ne? Da li je asfaltiranje ulica jedan proces koji se svodi na dovlačenje dva kamiona, asfaltiranje i valjanje valjkom, ili nešto pre toga mora da se uradi? Pa evo vidite ovako, prvo nije ovo jednostavno doći do projektno-tehničke dokumentacije, a pre nego što se dođe do projektno-tehničke dokumentacije, na osnovu savjeta mesnih zajednica i izbora ulica preko mesne zajednice, svake godine se šalju programi mesne zajednice u direkciju i na osnovu tih spiskova sagledavaju se ta potraživanja što se tiče broja ulica i naziva ulica i sve ostale infrastrukture koje je neophodno da se opremi jedna mesna zajednica. Znači, od trotoara, ulica, rasvete, dečjih igrališta i niz ostalih kolona koje imamo tamo, tako da u svakom biranju ulica, prvo, normalno sa tog spiska, obično mesna zajednica svaka, znači, predlaže od 5 do 10 ulica, sve zavisi, znači, od broja asfaltiranih ili neasfaltiranih ulica u mesnoj zajednici. I na osnovu tog spiska, Direkcija za izgradnju grada, prvo traži informaciju od Zavoda za urbanizam da li je uopšte moguće poručiti uslove za tu ulicu. I ako postoji, znači, planska dokumentacija, mi poručujemo uslove, na primjer, sada je prvi zahtev je neka X ulica gde se traži da ona bude asfaltirana jer, ne znam, su u stvari na skupštini u mesnoj zajednici odlučili da to ide po tom prioritetu. Kako oni dolazi do tog prioriteta, to je već ne znam, ali mi na osnovu toga, znači, taj prioritet prvo sagledamo, pogledamo, dobijemo informaciju da li je ta ulica ima plansku dokumentaciju, da li je ta ulica regulisana, da li je ta ulica imovinsko-pravno rešena. I kada steknete prvo te informacije koje su neophodne za izdavanje lokacijske dozvole, vi se tek tada možete usuditi da zvanično zatražite uslove od svih javnih preduzeća. A što znači to imovinsko-pravno rešeno? Pa evo, ako dešava se da su određene ulice vlasnici, građani, znači Subotice, privatni vlasnici, da jednostavno kod lokacijske dozvole vi morate dokazati čije je ta zemljište, znači da li je to javna površina. Jer jednostavno vi ne možete investirati na tuđoj, da kažemo, površini, to je tuđem zemljištu, i na osnovu toga vi, to vam već prvi pokazate da li uopšte možete nešto raditi. E sada, ako taj prvi uslov, na primjer, mesne zajednice nije zadovoljen, znači ima određeni problema, i zahteva prethodne pripremne radnje da bi se i taj uslov, jeli, zadovoljio, znači vi krećete na drugi. E onda idete drugi zahtev, pogledate, znači, drugi zahtev, opet istu proceduru ponavljate, i ako se ispostavi da tamo sve papirološki, to jest svi uslovi zadovoljavaju i dobiju pozitivno mišljenje, onda tek naručujemo lokacijsku dozvolu. Kada dobijemo lokacijsku dozvolu, trebamo imati sredstava za projektante. Onda naručujemo projekat, znači to je već faza koja olakšava situaciju. Prilikom poručivanja projekta, sledeća faza je pribavljanje sredstava za izgradnju te ulice. E sada, šta se dešava ako smo na onom prvom problemu koji ne može da se reši? Znači, vi da bi rešili imovinsko-pravni problem, da bi zemljište u stvari otkupili, morate prvo proglasiti javni interes. Kada proglasite javni interes, krenete u eksproprijaciju. Za eksproprijaciju morate imati sredstva da bi od građana otkupili to zemljište. Kada otkupite to zemljište,
onda idete na... Ako otkupi. Jeste, ako se otkupi. Znači idete na regulaciju ulice i tek tada dobijate mogućnost da možete krenuti od ove, da kažemo, druge tačke što sam nabrojio proceduru. Pod uslovom za sve to treba, za svaku tačku morate obezbediti sredstva. I normalno da ljudi u mesnoj zajednici koji rade, znači oni su sa nama u kontaktu i oni znaju šta je u stvari moguće. Jedan primjer ću joj navesti. Znači, na primjer, mesna zajednica Bajmok, njima je bio prioritet Kaćmarski put. Znači, u mesnoj zajednici Bajmok. I onda su mi, ajde, rekao, pa prioritet jedan, krenut ćemo to. Šta se ispostavilo na kraju? Znači, vlasništvo nije, znači, imovinsko-pravno nije rečeno, znači, vlasništvo je privatno. Drugo, put je planski predviđen preko smetlišta. Znači, imate 300-400 metara smetlište, debljina smeća je oko 3 do 4 metra. Znači, to je jedan problem. Znači, vi ste sad morali, smo rešili prvo imovinsko-pravno, otkupili smo deo, znači, taj parcele, to je ulice. E, sad imamo sledeći problem, pa sad trebamo to smeće ali odneti. Znači, trebamo sredstva koja će biti potrebna da vi zamenite tlo da može da se isprojektuje put. E, kad vi zamenite tlo, znači, opet sredstva izdvajate, onda idete u projektovanje i izdvajanje sredstava za asfaltiranje. Znači, jednostavno, ponekad, iz nekih razloga, određene mesne zajednice stavljaju, iz nekog verovatno političkog razloga, stavljaju najkomplikovanije ulice, da bi se pokazalo da neko nije sposoban nešto uradi. Znači, postoji ta varijanta. Nije varijanta samo hoćeš, nećeš, nego jednostavno imate vi tu mnogo zamkica. Nismo mi ovde svi došli, pa sad ja imam najbolje namere, ali ja znam da imaju ljudi koji imaju najgore namere prema nama. Jel vi bilo šta da uradite protiv zakonite su stradanom, znači dolazi advokat sa vlasnikom zemlje i traži odštetu. Dešavalo se to da su ranije asfaltirali ulice na tuđe površine, znači privatnom vlasništvu. Sad, da, da asfaltiramo pa ćemo rešiti. Ja. Jeste, da, i onda dođe čovjek posle 3-4 godine. Dobar dan, dobar kaže, dan. Jeste, dobar dan, dobar dan. Sa advokatom i kaže, vi ste sagradili ulicu na moj zemlji, tražim odštetu. Znači jednostavno, ova procedura nije izmišljena samo zato da bi se nešto komplikovalo, nego jednostavno procedura mora da zadovolji određenu formu da ne bi upali u zamku određenih ljudi koji se bave drugim stvarima. E sada, obično kažu ljudi, pa to traje. Znači, koliko se ti budeš trudio, toliko će to da traje. Znači, mi smo u 2010. godini preko 60 projekata naručili. Znači, vi kada pogledate, to je, ako kažem da ima samo 10 zahteva po projektu, znači, preko 600 zahteva prema javnim preduzećima je poslato. To je ogromna količina, znači, energije i ljudstva koja mora znati šta hoće. Papirologije, novca. Jest. Znači, vi morate, znači, šta hoće, morate imati ljude koji će to ispratiti do kraja. Normalno, ja sam tu svakodnevno, znači, u kontaktu bio i sa direktorima tih javnih preduzeća, jer nije to jednostavno bilo ispratiti. I onda vi, kada pogledate, znači, koja je procedura do dolaženja, znači, mi brzo dolazimo do lokacijske dozvole, znači, kada prikupimo ove uslove, mi do 3 do 4 sata u toku dana dobijemo, u stvari, lokacijsku dozvolu. Ali jednostavno, to je mehanizam koji morate ispoštovati. Ako ne ispoštujete, vi imate problem. I odmah će vas ljudi osuđivati i pravit će vam problem. Zato mi na ovaj način, sa našom, da kažemo, našim službenicima, već imamo uhodenu ekipu koja već zna šta je ono što je najbolnije i gde možemo u stvari da upadnemo u zamku što se tiče imovinsko-pravnih problema i ostalih uslova. A kako to privatno zemljište na kojem se nalazi put? To mi nekako... nije jasno. Znači, ja imam kuću i to ispred kuće je moje, a susedno je komšino, da. I sad ja hoću put, ali ja neću da vama to da dam za džabe, nego ćete vi meni to da platite i još ćete mi napravite put i šta je još sledeće? Trotoar? Pa vidite ovako, treba uvek biti realan. Znači, otprilike šta je problem? Problem je u tome što se u protekli 50-60 godine radilo kako se radilo. Znači, nije jednostavno, ne mogu ni ovde ja preko noći da uvedem određene stvari. Da se isključivo samo poštuje zakon. Šta se dešava? Dešava se da su određene mesne zajednice neplanski gradile. Znači, ljudi su bili srećni da se skuće, da imaju jeli, kuću. Sami su formirali ulice preko tuđih parcela i te ulice su znači, jednostavno takve da ti može da se izgubiš u određenim mesnim zajednicama. I tada je tim ljudima bilo dovoljno samo da imaju krov na glavom. Znači, oni su, nažalost, neki morali sagraditi nelegalno, nisu nikada mogli dobiti dozvolu. I sada, tokom vremena, jeli, ljudi imaju određene potrebe i vide u stvari šta je u stvari njihova potreba. E sada, kada oni kažu, pa čekajte, sad smo mi legalizovali objekat, sada vi nama uradite i kanalizaciju, uradite svu potrebnu putnu infrastrukturu, jer mi smo sad legalizovali. Ja rekao, jeste, slažem se sa vama, vi jeste legalizovali, sve to u redu, ali ima jedan problem. I prilikom legalizacije niko od vas nije tražio da platite asfalt, da se plati znači, vodovod kanalizacije, da se plati trotoar. Znači, tamo su ti koeficijenti u stvari nula.
Znači, jednostavno ne postoji način, nikome se nije u stvari naplaćivalo ono što nemaju. Dok investitori koji grade, kada grade, plaćaju određenu količinu sredstava, novca, za onu putnu infrastrukturu koju imaju. E sada, šta se dešava? Po mojom nekom sagledavanju sada imate legalizaciju koja košta otprilike po kući, na primjer, od 15 do 150 hiljada dinara. Znači, ljudi plaćaju legalizaciju. I pri tome, određeni deo njihove parcele pripada ulici, po regulaciji, jer u ono vreme se, gradilo tako kako se gradilo, jer bukvalno si od ograde do ograde mogu da se uhvatiš ručno, ne može da prođe kamion. I sada, kada se u stvari došlo do toga da treba otkupiti njihovu parcelu ispred, ona više košta nego što je uopšte čovjek platio legalizaciju. A plus je što morate mu uraditi i kanalizaciju, morate uraditi i asfalt, morate uraditi sve ostale, Što znači potrebe. Da se prvo razmišlja od tog posljednjeg sloja, vodovod, kanalizacija, instalacije tipa optike, gasa, pa tek onda asfalt. Pa ne bi radili dva puta isti posao. Jeste, tačno. E sada, kada kažem, na primjer, na tenderu, otprilike vam ide kvadratni metar asfalta, negde oko 40 do 50 eura po kvadratnom metru. Vi kada pogledate koja su potrebna sredstva za asfaltiranje ulica i sve ostalo, svu ostalu putnu infrastrukturu, otprilike svi će da oni to dobiti na neku ruku, ne mogu da kažem gratis, ali će dobiti, u odnosu, više nego što su oni uložili u komunalno opremanje, sa svojom legalizacijom. Tako da, normalno, tada, kada se to desilo, da su oni ljudi tamo se gradili, nisu razmišljali o tome. I sada sve to dolazi na naplatu. Jer nekoliko puta sam ja i vama pokazio u direkciji, imam kartu Subotica, da jednostavno neke parcele vi samo, kad bi gledali, formalno pravno, vi bi samo mogli sleteti helikopterom na te parcele, ali one jednostavno nemaju prilaz. Jer tokom godina su ljudi, su se delili, parcele su se prodavale, jednostavno niko nije vodio računa o tome da će, pa čekaj, jednog dana će stvarno trebati tu da prođe ulica. Tako da određene mesne zajednice, nažalost, imaju taj problem. Mi smo krenuli, u 2010. da rešavamo parcijalno te probleme, to je, na primjer, kao Makova sedmica i određeni delovi, grada koji su, nažalost, tako građeni kako su građali. Tu imamo, na primjer, primjer Makova sedmica i Bračku ulicu, ona je otprilike nekih 2 km dugačka, mi smo sada tek pokušavamo, rešavamo 500 metara, jer sa jedne ili sa druge strane imate po 20-30 parcela koje morate otkupiti, jer generalno je i postojeći put koji se, u tom delu potrefilo da je baš vlasništvo grada, je toliko uzan da vi ne možete proći kamionom. A zar ne mogu mesne zajednice, ako već one dostavljaju spisak predloga, da odu u Bračku ulicu i kažu, sednu s ljudima, dobro ljudi, evo ovako stoje stvari. Da bi se krenulo, mora da se otkupi. A ako ćemo da izgradimo do kraja, onda ajde daj ovo bar da poklonimo. Da. I da na taj način smanjimo troškove kako bi svi u ovoj ulici dobili do kraja asfalt. Jel postoji takva neka vrsta komunikacije? Pa ima i takve, vrste. Nama se često dešava da mi posljednje dve parcela, na primjer, u ulici su privatno vlasništvo. Mi isprojektujemo sve i predvidimo da će to ići do kraja. Pozovemo ljudi i kažemo, evo, ako hoćete do kraja, posljednji 20 metara, ako možemo da kažemo imovinsko pravno to rešimo, da vi neki način to date gradu, na zakonski propisan način, mi ćemo uraditi asfalt i dajte završnu priču. Međutim, normalno, 100 ljudi, 100 ćudi, nije to tako jednostavno. Neko želi, neko ne želi. Ima ljudi koji kaže, ovo, nemoj samo da nam prođe asfalt, neću moći spavati, neću moći nikad više otvoriti prozor, mir i tišina, a dok određeni broj ljudi čeka asfalt. Tako da, tu po meni je prvo bitnije pre asfalt uraditi kanalizaciju, jer znamo da ovaj kolektorska mreža u Subotici je tako kako je. I ono što je već najavljivano, od strane vodovoda da se planira izgradnja određenih kolektora, ja mislim da to za istorijski potez što se tiče grada Subotice, da i reši jedno za svakda određene delove grada što se tiče kolektora, jer na taj način će se odvesti sva atmosferska voda i onda postoji prava mogućnost u stvari da vi izgradite ili da asfalt dođe zadnji kako ono treba se raditi. Ono što smo pričali malo pre. Mi je otprilike sada jedan od uslova i taj, da prvo moramo vidjeti da li ćemo dobiti određenu uslovu od javnih preduzeća, jer ako oni planiraju da investiraju u određene ulice, normalno da mi ne možemo da gradimo, tj. Asfaltiramo ulicu, dogod se ne uradi taj deo i kanalizacije ili ti gasa ili ti toplana ili ti bilo koja druga instalacija koja treba da se provuče.
I onda mi čekamo, mi možemo pripremiti projektnu dokumentaciju za naš deo, ali obično ljudi misle, pa čekajte, zašto vi sada investirate samo u puteve? Pa zato što Direkcija za izgradnju grada se bavi, znači, delatnostom koja je vezana za nisku gradnju, visoku gradnju, dok određene javne preduzeće vode svoj deo, znači domen rada, gde oni imaju svoje investicijone ulaganja i na osnovu toga, u stvari, vi kompletirate ulicu. Obično se postavlja pitanje, pa a zašto preslačite ulice kad ima neasfaltiranih ulica? Znači, vi tokom godine u budžetu imate opredeljena sredstva za izgradnju i za rekonstrukciju. Znači, sredstva koja su samo namenjena za izgradnju i rekonstrukciju ne može da se meša. Ne mogu da sredstva prebacujem samo na izgradnju, a da rekonstrukciju ne radim. Ili da se bavite samo jednim ili samo drugim. Jeste, nemoguće. Drugo, imate ulice koje su u jako lošem stanju, vi morate da ih obnovite, da ih presvučete. Jednostavno, uslovi bezbednosti saobraćaja je tako da vi morate obezbediti vozačima da oni, da kažemo, da se saobraćaj odvije na bezbedan način. Nije jednostavno samo da kažemo imaš ulicu pa više nikada ne ulažeš u nju. Jer šta se dešava? Svaka novo izgrađena ulica je sledeće godine na redu za održavanje. Jer šta? Pa neko ukrade znak, neko iskrivi znak, neko ukrade slivnik, neko ne znam, ožulja se ona horizontalna signalizacija i niz stvari i ostalih. Tako da svake godine vi morate izdvajati nova sredstva za i održavanje. Jer, isto kao i sa automobilom. Tačno, isto kao i sa automobilom. Jedino što je bitno, znači, da treba da se stvara, da kažemo, ta saobraćajna kultura, gde mi moramo biti svesni da kako čuvamo, znači, horizontalnu, vertikalnu signalizaciju i svu ostalu putnu infrastrukturu, tako čuvamo i svoj tuđ život. Jer jednostavno, šta nam se dešava sada na partizanskim bazama, znači, Kireška, tamo taj deo, kružni tok, to su sve postavili novi saobraćajni znaci. Vi sad kad izađete, ja sam obilazio preko i dana, znači te izgrađene pute u prošloj godini, gde ja sada vidim da su svi znaci iskrivljeni. Nisu se oni iskrivili od vetra, nego jednostavno neko došao i uništio te saobraćajne znake, ne računajući da on sam može da strada iz nekog razloga baš na tom mestu gde je upropastio znak. Znači, to ne računajući da će neko voziti po mraku, umoran. I onda neće vidjeti da je ležeći policajac i lepo će naletiti na njega. Znači, i znači, to je veoma veliki problem, jer grad, znači, zbog vandala godišnje izdvaja sigurno preko 10 miliona dinara. Tu računam sve, od grafita, od čupanja instalacija, znači razvodnih ormana na rasveti, uništavanje rasvete, klupa, sveg ostalog urbanog mobilijara, to je neverovatno. Znači, jedno sam vam rekao da u ono, kada je letni period, konjići iz parka, dečijeg parka ovdje ispred Maksi završi u bazenu, u fontane, ubačene, znači otkinute sa dečeg igrališta i ubačene u bazen. Dobro, šta će onda nama sve to? Šta će nama sve te klupe, konjići, igrališta? Šta će? Sve pozatvaramo, ja izdam. Jednostavno, ja, pazite, ne mogu, mi uzmemo i odštetne zahteve, podnesemo. Određeni broj ljudi koji to rade se uhvate, međutim, jednostavno, to nije se pokazalo da može da se nadoknadi šteta. I nema načina, jer čini mi se da je oko 15.000 dnevno, bukvalno možda napravi šteta, niko ništa ne može. Znači, tu je nama veoma veliki problem i dešava se to da se sami građani javljaju da jednostavno viđaju ljude na biciklama, nose slivničke rešetke i to je po jedno, dve, normalno policija izađe, uhvati, znači, takve počinitelje, ali razumete, kad ode na sud, moj službenik ode na sud i kaže dve rešetke, gde su 220 rešetke, na primjer, koje su ukradene. Tako da to je veoma veliki problem. E sad, kako će se to budućnosti rešavati? Ali to je generalno u celoj Srbiji problem. Evo, ja znam konkretno u Subotici za jedan otkupni centar takvih sirovina. Verovatno ih ima više. Oni koji su to u struci verovatno znaju. Zašto se ne postavi po jedna patrola policije ispred svake te otkupne službe? Dobar dan, dobar dan. Kuda vi s tim rešetkama? Ne može vrati ih nazad gde si ih našao. Pa jasno mi to sve, samo kažemo, ja ne mogu da stignem što da radim. Tako da, ali valjda može da se pokrene neka inicijativa, jer ne znam šta treba da se desi da bi se neko podigao. To ja vama stvarno ne mogu da objasnim. To je domen u kojoj ja ne mogu da se mešam. Dobro, zima je za nama. Možemo da konstatujemo polako da se topi vreme. Sneg je bio, Bogu hvala, obilan. U kojoj meri su se čupali saobraćajni znaci da bi se od njih pravile lopate za sneg? Pa i verovatno su se čupali, pošto određeni broj vertikalne signalizacije svakako je i iskrivljen i otuđen. Normalno da sada naši zaposleni koji su nadležni za vertikalnu signalizaciju i horizontalnu, sada su na terenu i po prijavi saobraćajne policije sa kojim isto imamo dobru saradnju, znači i po prijavi građana
beležimo i jednostavno trudimo se što pre da nadoknadimo taj deo vertikalne signalizacije, jer jednostavno ljudi koji imaju naviku da se kreću tim ulicama znaju otprilike gde je već prvenstvo prolaza, gde mora da stane i sad odjednom preko noći nestane znak i sad izgube se svi. I normalno oni koji su učesnici u saobraćaju, koji su voze, ajde kažemo, po nekoj maršuti, mogu veoma lako da izazovu saobraćajni udes. I onda se mi trudimo da to stvarno nadoknadimo. E sad opet, kažem, određeni broj vertikalne signalizacije koje nestane mi prijavamo i opet čekamo, znači, da vidimo šta će biti. Jeste vozili za vreme ovih obilnih snežnih padavina? Jesu, da. Jeste bili zadovoljni načinom na koji su očišćene Subotičke ulice i od strane čistoće i od strane Vojputa? Pa vidite, ja sam baš u to vreme kada je taj petak počeo, znači, da pada sneg i da veje na sve strane, ja sam u subotu išao za Beograd. I vraćao sam se normalno kasno veče i mogu vam reći da Subotica što se tiče prohodnosti u odnosu na ostale gradove je stvarno maksimalno bila očišćena. Sve ulice su bile prohodne, bez obzira da li su one bile očišćene do asfalta ili je samo prošlo vozilo. Znači, evo, meni se, ne mogu da kažem da mi se desilo igde da sam ostao zaglavljen i da nisam mogao proći. Znači, ja imam običaj taj da u takvim uslovima, ja obilazim lično, znači, sa autom, znači, ulice i proveravam da li je istina ono što određeno ljudi kažu da nisu prohodne, da su upali, da nisu mogli da iziđu. Znači, ja imam taj običaj da obiđem i da potvrdim, znači, ono što ja mislim da je u redu, da su ljudi stvarno iz Čistoće i kompanije Vojput maksimalno bili angažovani i radili danonoćno i da sve ulice i na poziv, znači, građana su bile, znači, prohodne, očišćene su bile. Ne možete normalno očekivati da u uslovima kada je 24 sata pada sneg da vi imate uvek vidan asfalt. Znači, to je jednostavno nemoguće. Osim ako neće neko da isfinansira da se asfalt greje. Pa sad, i takve mogućnosti postoje, ali ne kod nas nego u Rusiji, tako da i određeni delovi Kosina ili ti rampi u Moskvi se u stvari uvode, znači, grejači i jednostavno ti delovi su non-stop, znači, dostupni i mogu da se pređu bez ikakvih problema. Kod nas normalno zima u ovoj meri, znači, traje 2-3 nedelje, kao što je to sada bilo, da je bilo minus 10-15, ali ono što mogu da tvrdim, znači, da je 100% Čistoća i kompanije Vojput uradili, znači, sve i pružili sve od sebe da stvarno Subotica bude prohodna i uvek su, znači, bili na terenu i obezbedili da kažem, nesmetano funkcioniše saobraćaj na teritoriji grada Subotice. Normalno, dešavalo se to i posle ovih vetrova. U stvari, kada su duvali vetrove na određenim deonicama, su bili veoma veliki smetovi. Tamo su angažovane mašine, ultovi, znači, oni su gurali sneg i jednostavno svaki vozač koji vozi takvim uslovima mora da se prilagodi u uslovima, znači, kojim su mu na putu. I ljudi normalno nisu izlazili tada, nisu vozili, jednostavno trebali su se strpiti malo, jer takva je situacija, a ljudi su maksimalno brzo to odradili i očistili. Dobro, Čistoća će svakako sad imati posla u nekom drugom smislu, kad se sneg počne topiti i kada se otopi, onda se svakojaka prljavština i otpadci pojavljuju tamo gde im mesto nije. To je jedna nuspojava velikih snegova. Druga jesu rupe na putevima. Evo, danas smo imali priliku da vidimo da je Vojput već krenuo sa krpljenjem rupa na ovom Karađorđevom putu ka Kelebi. Da li je to ad hoc ili je to planski? Pa vidite, vi imate plansko održavanje i normalno sada već je asfalt relativno suv i bez ikakvih problema može da se krene u krpljenje udarnih rupa. Isto i kod nas u Direkciji za izgradnju grada imamo, znači, angažovanu ekipu, u stvari ugovorene obaveze prema jednoj firmi, znači, koja se bavi, znači, tim stvarima i oni na celoj teritoriji grada, znači, glavne ulice, to je frekventne ulice, isto krpe i ja, kažem, svakodnevno kontrolišem i obilazim i mogu reći da sam zadovoljan u odnosu na raniji period kada je bilo veoma velika pojava, znači, udarnih rupa i nije se moglo rešiti jer tad nisu bili ni ugovori, znači, potpisani i bilo je tu veoma velike problema. Iskustvom, znači, od prethodnih godina mi svake godine ulazimo spremni sa ugovorenim obavezama i jednostavno po nalogu, znači, direkcije se izlazi na teren i po pozivu, znači, mesne zajednice i građana, znači, ljudi izlaze i krpe. Imali smo ranije priliku da razgovaramo i ovako nezvanično i onaj zaključak koji može da se izvuče jeste da niste nespremni po pitanju para.
Dakle, ako se pare obezbedi, mi možemo sutra da krenemo da asfaltiramo. Evo, lepo vreme dolazi, to je nešto što putari čekaju da bi mogli da grade nove kilometre. Da li su zapravo svi ti projekti spremni i koliko od tih projekata će biti realizovano u ovoj građevinskoj sezoni? Dakle, vraćamo se na uzrok ove emisije. Pa vidite, što se tiče tih ulica, mi smo prošle godine imali negde oko 150 miliona dinara namenjen za izgradnju i rekonstrukciju. I pred kraj godine je znači bio taj veliki teren, tender, i 118 miliona je bila, ajde kažemo, ta cena koja je prihvaćena kao najminimalnija. I na osnovu toga je ugovoreno 24 pozicije. Tih 24 pozicije, 20-ak ulica u pitanju. Znači, jedan deo se gradi, jedan deo se proširuje i rekonstruiše, a jedan deo odlazi na parkinge, prilazne saobraćajnice. I otprilike, to je već bilo znači ugovoreno pre nove godine, sada posle nove godine ugovorena izvorska, znači proširenje izvorske, to je ulica kod bolnice, znači isto jedan deo ulice. I jedan deo, znači Porečke ulice koja se nalazi iza ograde bolnice, tako da onaj deo kompletno što ide prema ideji, znači što je naslonjen pored ograde, će biti u stvari asfaltiran i jednostavno se omogućite da ljudi mogu da cirkulišu što se tiče i samog saobraćaja u Izvorskoj, jer znamo da je bio problem u hitnim slučajima, znači kada se dešavaju neke saobraćajne nesreće, hitna pomoć je ponekad bila u blokadi jer nije mogla da ulazi brzo u bolnicu, i tako da će se sada ovom rekonstrukcijom omogućiti da se postoje određene trake za skretanje i autobuske niše, gde jednostavno neće biti blokiran saobraćaj i znači u tom delu grada će biti mnogo brže saobraćaj. Ono što je bitno svakako, znači tu imamo i šetalište, jedno od tih projekata na teritoriji mesne zajednice Prozivka, gde smo stali sa izgradnjom privremeno zbog niske temperature, jer zahtevana je određena tehnologija prilikom izrade hidroizolacije da temperatura u narednih 24 sata, to je minimalno 24, a bilo je potrebno 48 sati, ne sme da bude niža od 5 stepeni. I normalno da smo tu, znači u stvari nadzor obustavio radove dok se ne dođe do vremenskih prilika koje su moguće da omoguće nastavak gradnje. I ove ulice koje smo izabrali baš sa tih spiskova koji su bili predloženi od mesne zajednice, ja sam to već nekoliko puta i na potpisivanju ugovora, znači u medija centru u gradu rekao, ali mogu da ponovim i da jednostavno da bude ljudima jasno. Znači imamo prilaznu saobraćajnicu, to je kolovoz u mesnoj zajednici centra 3, ulica Dragiše Mišović, to je tovar i parking, ulica Tonč Gustava, mesna zajednica Dodo Šuma, kolovoz, Đakovska mesna zajednica grad, kolovoz Ivana Antunovića, znači Dinka Šimunovića, ulica Moravska, znači to je kružni tok, znači rekonstrukcija. Fočanska, Mali Bajmok, kolovoz rekonstrukcija, to je preslačenje. Ulica Bela Bartoka, mesna zajednica Mali Bajmok, kolovoz. Antuna Škerca, Mali Radanovac. Onda imamo ovako Niška, mesna zajednica Novo Selo. Metohijska, kolovoz proširenje, to je Novo Selo, povez, znači dela od Zorke prema budućem kružnom toku, znači put prema Ljutovu. Znači moramo obezbediti tako da izmeštimo teški saobraćaj i jednostavno ovde ulica jeste asfaltirana, moramo uraditi proširenje i očanje da bi kamioni koji budu prolazili, to jest išli na budući Y krak, ne ulaze u stvari u male ulice i uništavaju na taj način. Ulica Petra Popovića Age, mesna zajednica Zorka, znači kolovoz, Švab Mikloša, Željeničko naselje, znači kolovoz, Djeli Ferenca, Makova sedmica, Kocko pešačka staza, ulica doktora Luke Mardešića, to je Palić, znači urađen jedan sloj, Moravska, znači Bački vinogradi, prva faza, imamo jedan mali most koji je neophodno prvo da se izgradi, posle toga će doći kolovoz, Čikerijska mesna zajednica Čantavir, kolovoz, Somborska Ljutovo, Mije Mandića Tavankut, Blaška Rajića, mesna zajednica Prozivka, znači to su prilazne saobraćajnice budućim parkinzima, pošto određen je deo ispred bazena je u stvari još namenjen za licitaciju i tamo moramo obezbediti saobraćajnicu. Onda imamo Kolubarska, znači to je isto započete, mesna zajednica Ker, znači proširenje i parkinzi.
Prvomajska, znači šetilište, Izvorska, rekonstrukcija, Porečka i u mesnoj zajednici Čantavir će biti obnavljanje jednog dela šetališta. Tako da, otprilike ovo je spisak koji je izvađen, znači, sa tog spiska mesne zajednice. Spiska normalno, želja. Jeste spisak želja, znači normalno te želje ponekad košte nekoliko milijardi kada pogledate. Da. A otprilike mi imamo spremnih novih 30-ak projekata gde su isto obuhvaćene sve mesne zajednice isto po tom spisku želja. Urađeni projekti sa građevinskom dozvolom gde sada tražimo model kako će se to finansirati i na koji način. Vrednost tih investicija preko 600 miliona dinara. Tu su isto obuhvaćene mesne zajednice koje do sada su veoma teško dolazile do projektno-tehničke dokumentacije od maka ove sedmice pa nadalje. Znači, i tu imamo određene pomake i em što radimo eksproprijaciju, em što smo obezbedili kompletne projekte i samo znači da uspemo da obezbediti finansijera, možemo odmah krenuti sa javnim nabavkama. Paralelno radimo pribavljanje i ostalih lokacijskih dozvola, postoje potrebe opet, znači, što se tiče mesne zajednica. Sada su mi mnogo, mnogo ispred u odnosu na količinu sredstava koje postoje i sada mnogo opuštenije radimo i smirenije i jednostavno prilazimo, da kažemo, gledamo da rešavamo one probleme koje su, da kažemo, do sada bili sa strane i jednostavno jednostavan i lak način sad rešavamo i te probleme. Ako se nastavi ovim tempom koji je uspostavljen u prethodnih nekoliko godina, da se svaki put asfaltiranje i revitalizacija kolovoza nalaze u programu rada Direkcije za izgradnju grada sa određenim sredstvima u budžetu preduzeća, koliko će biti potrebno godina da prođe, da Subotica bude grad bez neasfaltiranih ulica, da sve ono što je sada bez asfalta bude pokriveno prvo kanalizacijom, vodovodnom mrežom, gasnim instalacijama, svim ostalim potrebnim instalacijama infrastrukture i da na kraju kao šlag na tortu tu dođe asfalt. Pa vidite, ako se krene, da kažem, s ovim kolektorima što su planirani da se grade, znači negde u toku leta ili ti u kasnu jesen da se krene sa izgradnjom, mnogo, puno u stvari mesta postoji gde je urađena ta blindirana kanalizacija. Jednostavno, vi ćete u jednom trenutku imati situaciju da se određeni broj ulica odmah otvorio za investiranje. Tako da, mi kažem, evo, kao što smo pripremali u 2010. preko 60 projekata, mi tako nastavljamo i dalje. I jednostavno, spremamo se za bilo kog finansijera. Vidjet ćemo kako će to biti u budućnosti, da li će to biti određeni i možda pretpristupni fondovi. To ćemo još vidjeti kako bude tekla nam ova, da kažemo, bliska budućnost. Ali ono što mogu da kažem da Subotica mogu da podelim ovako na dva dela. Znači, tamo gde imamo čisto imovinsko-pravne odnose, tamo nije problem u roku od 6 meseci da se dođe do asfalta, bez ikakvih problema, a imamo problem tamo gde imamo neraščišćene imovinsko-pravne probleme. Znači, za taj deo moramo obezbediti određenu količinu sredstava. Svake godine u direkciji se za taj tu namenu obezbede oko 50 miliona dinara. To je trenutno, znači, sada moguće i na osnovu tih sredstava mi u stvari i radimo eksproprijaciju, ali moramo biti svesni da kada ispucamo ovaj deo ovde što je čist, gde možemo brzo da reagujemo, paralelno ćemo svakako raditi ovaj deo, ali se mora izdvajati znatno veća sredstva. Znači, neće ići sve sredstvo u asfaltiranje, jeste, nego u rešavanje tih jeste, problema. Jeste, imovinsko-pravnih problema, gde je jednostavno to procedura. Vi samo da bi proglasili javni interes, trebamo od 3 do 6 meseci. Znači, da bi vlada donela, proglasila javni interes, morate imati prethodnu plansku dokumentaciju. Planska dokumentacija bi trebala ove godine bude u kompletu završena za celu teritoriju grada Subotice. Tada će se znati broj ulica koji treba da se asfaltira, tada će se znati broj ulica u kojima morate rešavati imovinsko-pravne probleme i orijentacijalno koja su sredstva potrebna za to. A ovde, na ovom delu gde je to sve rešeno, znači, mi već imamo pripremljene projekte i možemo paralelno da radimo. Vremenski period kada će Subotica biti asfaltirana u kompletu zavisi isključivo od novca. Znači, ako postoji, znači, postoje sredstva, postoji kadar, to jest ljudi koji su spremni da to iznesu, znači ne možete vi imati ljude ili ti direktor ili ti bilo koga na određeni period pa se desi neka politička promjena pa onda dođe neko drugi pa ne ima neku drugu viziju. Znači, vi morate imati jedan kontinuitet u sredstvima, u ljudstvu i
tada može Subotica se veoma lako, da kažem, u jednom mandatu ili tu jednom, to jest u dva mandata može da reši sve te probleme. Pod uslovom, kažem, sredstva, projekti, ljudstvo i onda ne može niko da zakaže. Koliko je činjenica da postoje spremni projekti prednost u konkurisanju? Ako neko sad, Fond za kapitalna ulaganja, nacionalni investicioni plan, neki predpristupni partner se javi iz Mađarske, šta znam već kako se to već radi, sa konkursom. Raspisuje se konkurs za dodelu sredstava za to i to, između ostalog i asfaltiranje. I vi odmah sutra dan, tup, projekat, izvolite. Pa to je u stvari najbolja stvar, da vi imate pripremljenu dokumentaciju. Znači onda nemate nijedan element da vas neko odbije. Međutim, postoji tu jedna jako bitna stvar. Obično na Skupštini, kada imamo program poslovanja, kaže realizacija investicija za putnu infrastrukturu je 30%. E sada, kaže šta ste radili, zašto niste onih 70% iskoristili? Pa šta se dešava? Mi poučeni iskustvom od prošle godine. Znači, kada smo imali fond za kapitalna ulaganja 280 miliona, oko 150 miliona putevi Srbije. Šta se dešava? Mi ne znamo preko koga će ići transfer sredstava. Jer se veoma često dešava da kaže, aha, dobro, imate projekte, a jeste vi planirali u vašem programu? Ili imate u vašem finansijskom planu sredstva? Bez obzira što to nisu budžetske sredstva. Pa ti kažeš, pa nisam planirao, to ste vi dati. A ne, treba se ti planirati kod tebe. I onda je to jedan element zašto će se odbiti neko. Međutim, mi smo se izveštili. Mi ostale, da kažemo, pozicije koje su namenjene za izgradnju, mi ih prirodno stavimo velike. Znači, 800-900 miliona dinara. Jer šta se može desiti? Mogu je neko od tih finansijera reći, e, pa slušajte, niste planirali u vašem finansijskom planu, mi nećemo da finansiramo, doviđenje i prijatno. Možete imati projekte. E, sada šta se dešava? Znači, sada, na taj način smo mi u stvari obezbedili da niko ne može uopšte da nas odbije. Znači, onda imamo i finansijski plan, jeli, koji neće biti realizovan, bit će realizovan ono što se tiče budžeta grada Subotice. I na taj način sada finansijeri onda su u problemu. Znači, ako su obećali, mora da ispune. I onda oni sada kažu, pa dobro, ništa, plaćat ćemo mi direktno izvođaču. Nećemo ići preko nas. I onda na Skupštini, normalno to ljudi pitaju, pa čeka realizacija ti 30%. E, pa baš zato 30%, moraš biti lukav da bi u stvari u ovim znači, uslovima dobio pare, u stvari dobio znači, ulice, jer jednostavno nije to jednostavno. I ljudima non stop trebate to ponavljati i pričati. Nije danas ništa jednostavno, veoma problem i nije lako. Jer mnogo zamki, mnogo problema, bez obzira šta kaže okruženje ili ti komentariše, vi morate imati dobru volju, morate biti uporni. Meni nije bio problem nikad se otići u Beograd i sedeti po 3-4 sata čekati na red, dođete kod nekog direktora na razgovor vezano za sanaciju, puteve i sve ostalo. I morate biti psihički spremni na to, jer jednostavno u nekim slučajima možete reći, ja baš me briga, znaš, neće meni niko da zezna. Znači jednostavno ja imam takav princip da ja sam u stanju da ko kuće mogu da sedim 5 sati i da čekam i da dođem i nedeljom i subotom, bez obzira kada se kaže, znam da to radim za grad u kojem sam ja rođen i živim. Uopšte mi to nije problem i tako da smo i generalno uz pomoć i gospodina Olivera Dulića, što se tiče sanacije ovih ulica prošle godine, tih 13 lokacije, generalno uspeli da izgradimo te ulice, jer tu se dešavalo niz stvari što se tiče samih sredstava vezanih za te ulice. Napomenut ću jedan bitnu stavku. Tražilo se od mene da odnesemo predmer i predračun koji treba da pokrije sve te štete. I u jednom delu tog predmera stajalo je baš ulica Loputska, Preživhova, Voranca, trotoari. I onda od dotičnog gospodina, jednog koji je bio tamo službenik, pitao od mene, pa nije valjda da su kamioni vozili po trotoarima. Sve je da imaju 50 tona pa pukne i trotoar. E, ali ne, oni ne znaju da je bio dogovor jeli, sa gospodinom Markovićem da će biti za uzvrat ljudima urađeni to. I onda na kraju je toliko već smetalju određenim službenicima to što se nalazi i trotoare. Ja sam rekao, slušajte, ja ću izbaciti trotoare, nema veze, uradit ćemo mi iz gradskog budžeta. Ali onda recite mi da je kraj. Znate. I na kraju smo uspeli sve i obezbedili smo projektnu dokumentaciju, sve urađeno. Ali kažem, neverovatno koja je to potrebna upornost, morate biti spremni na sve, morate znati u određenim segmentima da vas ne preveslaju, da vas ne prevare, jer jednostavno to je tako, mi smo takva sredina. Jer uvek vi kad odete da hoćete rešiti neki problem, oni gledaju kako da vas odvrate, na bilo koji način da ti nađe problem. E, znate, fali vam ovde jedan pečat. Fali vam jedan pečat.
Tako da mi smo uglavnom već prošli svu tu školu, znamo, imam određene službenike koji se bave samo tom problematikom i rekao sam im zapisujte. Znači kao za ličnu kartu, kada ideš da vadiš ličnu kartu, znaš šta moraš odneti, imaš spisak. Tako vi sada lepo zapisujete i svaki put kada odete ponovo da tražite odeljenje stvari, vi dolazite spremni, njemu dolazite dokumentaciju. Znači on, tebe onda ne može da izmisli 10 novih stvari, može jednu ili dve, a vi ste te jednu ili dve izmišljenu stvar rešiti za naredna 2-3 dana. Znači vi dolazite spremni, imate sve karte u rukama. Tako da jednostavno nije lako boriti se, svako, pošto ja nisam političar, ali svako gleda da u svoj deo, odakle je li uvek navlači investicije, uvek gleda da to bude ulagano na onaj deo podnevlja gde je sam i političar, jeli? Tako da veoma su bitni ti lobi i jednostavno uticaj određenih ljudi. Ja sam ubeđen... Kad popoznate tim uticajima, ili ovaj spisak koji ste naveli otprilike ovako meni na prvi pogled izgleda, ajde da raširimo u svaku mesnu zajednicu, bar po nešto. Vidite ovako, ja mogu da kažem da nisam imao do sada uopšte nikakav uticaj što se tiče bilo kog iz politike. Oni su čak što više bili sretni što se u stvari radi na celoj teritoriji grada Subotice. Znači, nikada nikoga nismo izdvojili i nikada nisam imao taj problem, jer oni ljudi znaju, znači, mi koji smo ovde odrasli, koji živimo ovde, imamo potrebu, kao volim ja da odem i u Bačke vinograde, volim da odem i u Bajmok, volim da odem i u Žednik, znači svugde i imam rodbinu na celoj teritoriji grada Subotice, jednostavno ja se ne bi osjećao prvo kao znači, čovek da određene delove isključivo, da kažemo, gradimo. Onda postavlja se određeno pitanje, pa čekaj, ako vi gradite na celoj teritoriji grada Subotice preko 30 mesnih zajednica po jednu ili dve ulice, kada će se asfaltirati onih 20 ulica, na primjer, što imamo u Tavan Kutu ili ti bilo kada? Normalno, vi morate svakom ugoditi, svakom po nešto. U nekom drugom, a da kažemo, načinu kada se budu raspoređivali sredstva i kada bude sredstava, normalno da bi bilo dobro po mesnom zajednicu, mesnom zajednicu, mesnom zajednicu. Ali vi onda morate čekati određeni broj godina da bi se stiglo do određene mesne zajednice. Da biste došli na red. I onda otprilike onda određeni broj ljudi normalno u tim mesnim zajednicama kome se ulaže kaže ja, pa vi samo tamo ulažete. Ne, ne, ne. Znači sada je trenutna situacija da se radi na celoj teritoriji grada Subotice, znači svude se radi po nešto. I normalno da kada vi radite samo po jednu ulicu u jednom mesnoj zajednici, to je preko 30 ulica na godišnjem nivou. Evo sada napomenem, 39 ulica koje se finansiraju iz fonda za kapitalno ulaganje je 280 miliona dinara. Znači 280 miliona dinara. Mi ćemo ove godine iz sredstava gradskog budžeta izdvojiti za asfaltiranje i obnavljanje oko 200 miliona dinara. Znači, vama bi minimalno na godišnji nivou trebalo 200 miliona dinara da bi nastavili ovim tempom. Šta znači? Znači, sada su ove ugovorene obaveze, ako su bude ispoštovali, mogli isfinansirati u kompletu, vi u 2013. godini imate slobodne pozicije i možete ugovarati novih 30 ulica. I kada bi se napravio taj ritam, znači da se radi, i plus fondovi koji su sa strane, znači da pod uslovom da su spremni, vama veoma, veoma brzo mesne zajednice, određeni broj mesne zajednice neće imati više potrebu za asfaltiranje. Već imamo neke mesne zajednice koje više nemaju nijednu neasfaltiranu ulicu, tako da svakako se treba paralelno koncentrisati na mesne zajednice koje su u ono vreme bile zapuštene, znači mogu slobodno da kažem zapuštene, i sada se i posvetiti maksimalno njima. Mi smo znači počeli to 2010. godine, pripremamo se, jednostavno nije lako, vi morate osposobiti ljude, morate ga naterati, da bude uporan, da uvek zazvoni na svako vrata što se tiče svih javnih preduzeća i da zna šta treba da traži. Kakav je odnos javnih preduzeća prema tom problemu? Jesu oni, ok, lako ćemo, rešit ćemo, pa se onda zaboravi, ili svako javno preduzeće izlazi u susret kao u slučaju, čini mi se da ste rekli, lokacijske dozvole, to može se rešiti za 3-4 sata? Pa vidite ovako, znači kada su u pitanju veoma velike i bitne stvari za grad, kao što je bio bazen, na primjer na prozivci, kao što je to bilo 51. divizije partizanski bazen, i niz, da kažem, ostali stvari, ja pravim koordinacijalni sastanak u Direkciji za izgradnju grada, gde su pozvani svi direktori javnih preduzeća, jednostavno ima jedan pano da je izložena situacija koja će se u stvari rešavati, i otprilike svako ima pravo da se izjasni, da kaže šta je ono što može ili što ne može. Znači, kod nas postoji može, znači hoćeš da radiš, da ili ne. Ako kažeš da ne možeš, znači moraš da obrazložiš zašto nećeš ili ne možeš. Znači, ne postoji nerešive stvari. Znači, moraš da budeš uporan i da rešiš. Tako je bilo, na primjer, i za bazen na prozivci. Mnogi prisutni od tih direktora su bili
Onda kažemo, e pa tu neće biti od toga ništa, pa znate vi kakvi su rokovi i sve. Znači, ne, pa ja sam rekao, vidite, vi meni samo recite hoćete ili nećete. Znači, verujte mi da lokacije, znači na prozivci i sve lokacijske dozvole su bile u rekordnom roku izdate. Znači, svi smo radili, znači, kao znači, jedna celina. Jednostavno, sve podloge koje su bile neophodne su već bile pripremljene u elektronskoj formi. Znači, sve smo odradili tako da niko ne može da kaže, e pa sada ne mogu da radim, znate, niste mi poslali ovo. Ne, znači, moji službenici su sve lepo pripremili. I bilo je samo njihovo da kažu, znate, treba će nam ovo, ajmo da ubrzamo, ništa drugo. Tako da smo uspeli u takvim situacijama sve maksimalno da ubrzamo. Jednostavno da pokažemo da sve ono što neko kaže da je sporo, u stvari nije sporo. Moraš, kažem, biti uporan i moraš imati ljudstvo da bi to spravio. Tako radimo i za ostale investicije, zato i za svaku ulicu koja se, da kažemo, gradi ili će se graditi ili radi projektna dokumentacija, traže se uslovi za izgradnju. U svih javnih preduzeća, Elektrodistribucija, Telekom, Subotica, Gas, Toplana, vodovod, kanalizacija, zaštitari, znači ako postoji potrebe za tim, znači mi bukvalno kada tražimo lokacijsku dozvolu, mi već nosimo svu dokumentaciju. Normalno da ja kada moji službenici pošalju znači zahteve prema ostalim javnim preduzećima, ja ih podsjećam svaki dan. Jeste zvali, nemojte da taj papir slučajno završi na nekoj drugoj gomili. Znači moraš biti spreman, jer određeni broj službenika postoji koji normalno završi se radno vreme, ode, stavio slučajno papir sa strane i 10 dana stoji, nije ga ni pogleda. Znači takvi slučaje postoje, ali to je već neka druga priča. Normalno mi koji smo rukovodici i direktori moramo imati sve to u glavi i biti spremni na takve stvari i bukvalno biti otac i majka svakom službeniku. Jer takva je situacija, vi znate da danas i određeni broj u javnim preduzećima, po mojoj nekoj proceni bi bilo da od 5 do 10% bi mogu bez problema da kažem, više ne vidim ne zadovoljavati uslove, međutim to nije sada mogućnost da ja mogu na taj način da reagujem, jer otprilike vi nemate razloga, ne možete mu dati otkaz, on ništa ne radi, jel? Kako ćete mu, onda će on žaliti, sud ga vrati nazad, vi imate problem. Znači, to jednostavno nije tako jednostavna procedura i uvek se trudim znači, da uposlim maksimalno sve, ali po dve godine kako već radim, ispostavilo se da određeni ljudi mogu, određeni ljudi ne mogu. Ja ne znam šta je tu razlog, ali moraju biti svesni kada izađu u privredu. Ali generalno znači, mogu. Pa vidite. Mislim, postoje dokazi da mogu. Jer mogu. Ja sećam znači, se, ne mogu da kažem kad je otvorena fabrika Norma Grupa i tamo kad su bile sve zvanice, ministar Oliver Dulić je rekao, evo dokaza da se sve te silne papirologije, kako god se zvale, sve te dozvole, mogu izdati u Subotici u rekordnom roku, za razliku od nekih drugih gradova gde se izdaju za godinu, dve, pet, otkud zna. E sad, ja tražim od Subotice da ona to, kao što je uradila za ovog investitora, da to radi i za građane Subotice. Jel imate vi utisak da je to zaista tako? Na osnovu svog primjera. Vidite, znači ovako, zavisi, opet kažem, koji je pristup samih građana, znači problemu. Jer ako poštuju proceduru, i znaju šta treba da traže. Nema nikakvih problema, to bude veoma hitno. Nego šta je ono najveći problem? Ja sam bio sad, na primjer, u Supupa, sam bio očevidac određenih stvari. Došao čovek da traže određene stvari i stekla mu lična karta. On kaže, a baš me briga, sad će meni država određivati kad će ja da pravi ličnu kartu. Razumete? Znači, a sam nije odradio to da ima ličnu kartu važeću. I onda sad su mu svi krivi. Isto tako i određeni broj projektanata i ljudi. Znači, ti moraš priložiti određenu dokumentaciju. Opet napominjem, kao što imaš za ličnu kartu određene stvari, tako moraš priložiti i za lokacijsku dozvolu. Znači, ništa tu nikakve razlike nema. Znači, jednostavno, čak što više, za lokacijsku dozvolu treba dokaz o vlasništvu, kopija plana, kopija podzemnih instalacija i ideja koju hoćete. Znači, 4 stvari vam treba za lokacijsku dozvolu. I u određenim znači, uslovima, kada postoje planska dokumentacija, vi ćete maksimalno brzo dobiti tu lokacijsku dozvolu. Bez obzira što to ne izdaju mi, a nego ja iz iskustva koje imam, znači, i vidim kako se to u stvari radi. Znači, može se u Subotici bez ikakvih problema jako brzo raditi. I maksimalno, evo, meni je bila prva škola, mi je bila za metro, pristupna saobraćajnica za metro. Ja sam bio imenovan u februaru, već tamo negde u, čini mi se, junu, julu se pojavio, znači, investitor koji će graditi metro i oni su imali zahtev od nas da moraju biti priključne saobraćajnice urađene u roku. Ja sam tada imao nekih 4 meseca do otvaranja.
ja vođen logikom jeli, stvari koje sam se bavio pre nego što sam postao direktor, pošto šta je, angažujete projektanta, oni za to noć, dan, jeli, urade sve ljudi, sve ne problem. Ja došao kod mene u firmu nazad i kažem, ako treba s priključnom subracijanica, rok je tad i tad. Oni ovako gledaju, pa direktore, pa nije to tako jednostavno. Pa kako nije jednostavno? Pa kažem, pa znate šta, pa trebamo ovo, pa trebamo ovo, pa trebamo uslovi puteva Srbije. Ja rekao, pa šta je problem, potražit ćemo. I na kraju smo mi uspeli za sva ta tri meseca i da uradi se projektna dokumentacija, i da se istenderiše, i da se uradi saobraćajnica. Tako da, kažem, možda nisam ni bio svestan tada problema koje me snašao, pa sam jednostavno svojom upornošću, znači sa ljudima na koje sam se oslonio, uspeo to da odradim. To je sada nauka i za sve ostale. Mi, ajde kažem, sa privrednim tehnološkim parkovima sarađujemo. Naši inženjeri sa njihovim inženjerima sarađuju, znači tamo vidite da su uglavnom sve stiže pre roka da se uradi što se tiče saobraćajnica, da su maksimalno investitori ispoštovani. I mi, da kažem, sada postoji ekipa u javnim preduzećima koja zna šta hoće da radi i koliko može. Tako da, bukvalno ne postoji ni jedan problem koji ne može da se reši. Opet da kažem, normalno imate i onaj problem finansijske prirode, a imate ono što, kažem, povuci, potegni i onda radi. Dobro, evo, potrošili smo 50 minuta na priču o putevima. Hoće direkcija samo da se bavi putevima u 2012. ili će biti da još nekih ulaganja vidite, u nešto drugo? Ima mnogo stvari. Znači tu, ajde kažemo, ono što je u pitanju niskogradnja, imamo sada park Dudova šuma. Evo i danas smo obilazili park, gledali smo kako će se određene stvari rasporediti, kako će se fazno finansirati. I u parku Dudova šuma bit će i sportski teren košarkaški, bit će da kažemo taj trim staza koja se planira, znači u kompletu po obimu Dudova šume bude i ona završena. Da bude ono što zapravo sad jeste, samo u infrastrukturnom obliku da, nije. Da, jeste, znači da, opremljeno, znači tu će biti i ta vodena površina koja će biti kao malo jezero. Biće urađene i sprave na otvorenom. Će biti labudova kao u Novom Sadu? Pa vidite, postoje ideja. Tako da što se tiče toga, zašto ono ne sad? Pitanje je da li će labudovi preživjeti, jel, zavisi koliko se ljudi ponašaju. Pa valjda, ako se preživio u Novom Sadu, valjda će i nas da preživi. Pa vidite, ovo jako je problematično, ali ne, mislim, mislim pokušati pa sa šta bude biti. Ali opet kažem, određeni broj građana normalno su savjesni i svaka nje čast, ali eto, postoji jedan broj ljudi koji jednostavno koristi ovu nesreću. Ali generalno, znači, uradit će se i taj deo grada, znači kao što se razvijao park na Prozici, tako će se sada razvijati i park u Dudovoj šumi. I određeni delovi, znači grada, mesne zajednice, što se tiče urbane opreme, tu će biti malih znači, pomaka. Radit će se i dečje igralište, radit će se i obnavljanje dečjih igrališta. I otprilike sve ono što je do sada ugovoreno i sa, zaključno sa putevima, atarskim putevima, ja mislim da smo mi totalno spremni ušli u 2012. godinu. Sve to treba ispratiti do kraja, znači isto to nije tako jednostavno. Ali nadamo se da ćemo uspeti i da ćemo opet ući tako spremni u 2013. godinu, kada se sve ovo završi, normalno dolaze tu izbori. Vidjet ćemo kako će biti situacija, sve se to odražava i na javna preduzeća, znači, opet kažem, nisam političar, ali to sve ima uticaja. Bilo bi dobro, znači, da postoji kontinuitet. U svakom slučaju, ako se nešto bilo šta promeni ili ti bilo u kom polju, znači, to snosi određene posljedice. Svi smo mi toga svesni, ali bitno je da svakako težimo ka tome da idemo na bolje. Uvek može bolje, samo nemojmo gledati da idemo na gore. I ja mislim da direkcija je maksimalno spremna. Ima tu niz projekata koje još radimo, kao što je budući konkurs za uređenje centra grada. To planiramo, znači evo sada se završio konkurs za uređenje manifestacionog trga ispred radničkog univerziteta ovde, gde se u stvari će biti umjesto ovih parkinga, znači kada se odluči na koji način će se finansirati izgradnja podzemnih garaža. Znači niz projekata za budućnost. Jer, opet kažem, ako se ispostavi da ćemo imati finansijera, vi morate imati gotove projekte. Tako da, bukvalno, znači, idemo na to da smo spremni maksimalno, znači, bez obzira, znači, kako su vremenske prilike i način kako se ponašamo mi svi u javnim preduzećima, mi smo eto spremni i nadam se da će sve biti u redu. Znači, ne čekate pare pa projektujete, nego ste projektovali i sad tražite novac. Jeste, jeste. Gospodine Kovač-Striko, hvala što ste skinuli kravatu i bili gosti u Eko televiziji. Hvala vam što ste vam pozvali.
Vama, poštovani gledalci, hvala na pažnji. Nadam se da ste zadovoljni odgovorima koje smo čuli od direktora javnog preduzeća Direkcije za izgradnju grada u ovih 50 minuta. Još jednom, hvala na pažnji i prijatan ostatak večeri uz program U-Eko televizije.